Pozdrav svima ljudi, moje ime je Dejan i evo sam tipu kao što vidite danas igramo Hunger Games ili ti Survival Games na MCSG-u. Mapa je Alaskan Village konačno, znači pokušavam već jedno 20 minuta sigurno da nađem neku mapu osim Konstruktora jer svi žele da igraju tu mapu. Nova mapa na MCSG-u, to se naravno može i očekivati. Ne znam da li sam ušao sam u oko... Ne znam stvarno koliko lobi, ali rekao sam vam negde oko 20 minuta i stalno su votovali za ovu mapu, ne za ovu nego za Konstruktor i već sam se iznervirao i rekao sam hajde nema veze, igraću na Konstruktoru, pokušao sam jedan game i pogodite šta se desilo. Naravno umrao sam na početku, lik mi je targetovao sa spona i nešto mi je ping loš, ne mogu da pojedem ovo, ali ok, ljudi, danas u današnjem klipu imam dosta toga da vam pričam. Juče sam posjetio jedan event koji nikad nisam verao da ću posjetiti i to sam saznao da ću otići tamo pola dana pre nego što treba da idem. Nisam imao ni ulaznice, nego mi je čak drug dao ulaznice, stvarno onako je bilo sve na najbržu brzinu i jako sam srećan što sam otišao. Ako se pitate gde sam bio, svi oni koji prate moju stranicu znaju, ali posjetio sam CSGO turnir, ja mislim da ovo bio prvi, da kažemo, ne znam kako to da kažem, ali pun naziv turnira je bio The World Championship i stvarno iskustvo je bilo nevjerovatno, organizacija je bila savršena. Održavalo se u Sava centru u Beogradu za one koji ne znaju i ne znam da li znate, ali tamo će se također održati i Balkan Dub Fest, ali ja sam malo zbunjen. Tamo sam video na onom programu da će biti nekoliko onih kao scena, bina, kako ćete već da ih nazovete, ali tamo je bila samo jedna i to onako baš velika, kako da je nazovem, bina. I tamo su, tamo se naravno to sve održalo. Ako vas zanima možete pogledati slike, stavio sam valjda jednu sliku na stranici. Ako se setim, možda ću staviti na screenu, mada ne verujem, zato što sve su mi na telefonu, mrzim sada prebacujem na komp, zato što nije mi to toliko važno. Samo mi je bilo važno da vam kažem da je organizacija bila super i nadam se da će tako biti organizovan i Balkan Dub Fest. Ne znam stvarno, organizatori ovog turnira su valjda bili EFRAG, to je valjda neka, koliko sam ja razumeo, neka organizacija, valjda gaming organizacija iz Srbije. Mislim da su bazirani baš tačno na CSGO, ali stvarno neću da lupam zato što nisam 100% siguran što se tiče tog. Hoću užasno da ubijem ovog lika, mada ne verujem da li ću uspeti, čekajte sekund. E da, nisam vam rekao, upoznao sam nekoliko mojih, da kažem, drugova sa Skype-a, drugova sa interneta, konačno sam ih upoznao uživo. Upoznao sam Kiju, koga vjerovatno baš ne znate svi, ali ima onih koji znaju jer prate fanpage, dosta puta sam mu shareovao kanal, zato što stvarno zaslužuje dosta više, radi jako kvalitetne reviewove na njegovom kanalu. Svih vrsta produkta i ako se sjetim stavit ću link dole u deskripciji. Mada znate da sam ja sa linkovima dole u deskripciji posveđen i nikad ne stavim nikad šta želim, ali nema veze, pokušat ću da stavim link i ako želite naravno posjetite njegov kanal, stvarno je super lik, ali upoznao sam i Kiku, nju verovatno svi znate i bilo nam je baš ekstra, super sam se proveo i želeo bi da se to ponovo, da se to ponovimo, da ne vjerujem da će se ikada ponoviti nešto ovako u Srbiji, ovo je valjda bilo sad i ko zna kad. Vjerovatno će biti turnira u ostalim igricama, ostalih igrica ili kako već da kažem, ali ne vjerujem da će baš sada u skorije vrijeme biti neki CSGO event, mada ja sam baš veoma srećan što sam posjetio dva tim u stvari. Ja sam baš srećan što sam posjetio TVC i eto. Sljedeća i glavna stvar današnjeg klipa je zahvalnica za 19.000 subscriba, ljudi, još 1000 subova do 20.000 i onda ću pokušati da aplajujem za VIP-a na MCSG-u, to mi je bio san od uvek, mada vidjet ćemo da li će nas prihvatiti, mislim da hoće zato što ne znam da li će me prihvatiti zato što sam video da treba da se aplajuje na 25.000 subscriba, a ja imam tek 19.000, ne znam da li ću čekati tih 25 da aplajujem ili ću aplajovati sad, pa možda onako da im nekako obećam da ću stići do 25, mada nebitno, ne moraju ni da mi daju sad odmah, neću odmah da žurim, ja ću im aplajovati kad pređemo 20.000, a vidjet ćemo i sami kako se to da funkcioniše.
Ako nam daju, daju, ako ne, nema veze, neću da žurim sa tim, zato što mi sad rank nije toliko važan kao što mi je pre bio, pre sam stvarno igrao svaki dan, ceo dan. Sada dok sam na kompu igram CSGO, zato što želim da se poboljšam u toj igrici, video sam komentar, Dek, zašto ne snimaš CSGO, mislim. Ali još uvijek nisam taj tip igrača da bi mogao da snimam, nisam uopšte neki pro. Ne znam da li bi vam bilo zanimljivo, nisam ni loša, nisam ni pro, onako srednje nešto, kako da vam kažem. Ali, eto, i ljudi, ne znam da li ste primetili, ali, oh fuck, ovdje su svi ljudi. Ne znam da li ste primetili, ali, bukvalno su se svi vratili u nekoliko dana. Ne znam da li pratite Roma Netwooda, ali, ako pratite, ja ću samo reći Noah, svi će znati koji prate. Znači, on se vratio, ko se još vratio u tih nekoliko dana? Vratio se Nugato, vratio se Huahvi, vratio se Feels. Nema ko se nije vratio, ono. Stvarno sam bio srećan kad sam vidio da su se svi oni vratili. I vidio sam da ste svi spamovali da snimam sa Nugatom. Snimat ćemo epizodu, ali ljudi, sačekajte prvo da snimi za svoj kanal, jednostavno. I onaj put kad sam rekao kao da ću snimiti epizodu sa nekim specijalnim, svi ste nagađali Nugato. Ali nije fora sada da on snima epizodu sa nekim pre nego što snimi na svom kanalu. Ali, eto, samo sam to htio da vam kažem. Prvo, sačekajte da uploaduje naravno čovjek na svom kanalu, pa će onda snimati sa ostalima, zato što ipak ono, nije snimao na kanalu s Royal Games oko 5 mjeseci, koliko sam ja primijetio, i više moguće. Sad ne znam da li je ovo tim. Da, ovo je tim i oni će lako da me ubiju ako se okrenem i napadnem ih. Mada ja ću da pokušam možda kao nešto tu da uradim, ako nešto, naravno da neću uspjeti da ih ubijem, još se i boostaju plus... Ovo će biti baš teško, stvarno ono nije fora, zato što timuju stalno, ali ja ću ovo uploadati zašto je komentar bio wow mate, wow. Još nisam sve ne rekao, u stvari rekao sam sve, samo sam zaboravio da kažem da još uvek nisam kupio kartu za Balkan Tube Fest. Ovo je posljednje što sam htio da vam kažem u današnjem klipu. Znači, još uvek nisam kupio kartu za Balkan Tube Fest, ako se pitate zašto, stvarno ne znam ni ja sam. Ne znam za šta čekam, nadam se da neću biti onaj lik koji će ostati bez karte. Tim još jedan. Wow, zašto svi timuju ovdje? Ne mogu da vjerujem, ako nastave mene da chaseju, ja ću... Da, mene chaseju. Ne chaseju mene. Ja ne mogu da vjerujem. Ovdje bukvalno svako timo je danas. Ne mogu da igraju solo, shit. Okay, ja ću da nastavim da bežim, da me slučajno neko ne napadne. Zato što ima šanse da jako lako umrem. Sreće što sam naletao na drugi tim. Nadam se da oni nisu također još jedan tim, pa da bude četiri tim. Njih 100% neću ubiti, ali... Shit. Vidjet ćemo šta će tu sve da se izdešava. Oni se fajtaju. Ja ću da budem ovdje u blizini. Neću da budem oni koji će da umre od tima. Kriću se ovdje, kako da kažem. Mada su me sigurno već vidjeli svi. Ali... Da, ovaj lik me vjerovatno... Ne. A, shit. Da li sam gledao teamfight i dođe mi neki random lik s leđa i skoro uspe da me ubije. Sreće, pa imam ovaj Gapple. Da nisam imao ovaj Gapple, umro bi sad veoma, veoma lako. On je valjda bio jedan deo tima, mada ne znam baš da li je bio u timu. Shit, ovo je baš... Intense game, rekao sam da ću uploadati zašto sam rekao sve što sam želeo i stvarno želim ovaj klip što pre da uploadujem, vidite sa strane koliko je sati već, već je 10 sati, došao sam iz škole pre jedno pola sata, baš kasno sada dolazim iz škole zato što imam po 7 časova i rekao sam već kada dolazim u onom klipu i sve to, ako vas zanima pogledajte, ne znam tačno koji je to, ne znam da li je to bio Survival Games ili PvP sa Dekosom, ali sve o svemu bio je neki video gdje sam pričao o školi, da, valjda je bio PvP sa Dexom i nazvao sam ga baš škola, eto, ako nekog zanima, slobodno može da odi i da pogleda taj video. I, eto, uslušili su mi se usta, ali nastavit ću da pričam, zato što mogu, oh, mate, GG, wrecked, tavan je još jedan lik crkao, oh my god, ja ne znam da pričam. Jako sam umoran, ali to me neće sprečiti da snimim današnji video, zato što sam pumped, zbog 19.000 subscribe-a, još 1.000. I mi ćemo dobiti taj VIP rank koji sam očekivao dosta dugo i već
Pre sam bio u smislu, ovo kad je VIP, to je nemoguće, ne, a sad sam ono, daj mi ako hoćeš, ako nećeš, ne moraš, i onako ne igram na serveru često. O ne, brate, ne, zašto se ne fajtuju, pa tamo ima još jedan tim. A, mate, da, sad idu još na mene. Ok, bolje da mi završimo ovaj video ovdje, da ja lepo crknem kao čovek, jer ako budem pokušavao još, samo ću više rageovati i neću kasnije ni izbaciti klip zato što znam sebe, a želim da izbacim SG epizodu i da vam ispričam sve što sam imao, ispričao sam sve što sam imao, rekao sam sve što sam želeo, zadovoljen sam sa komentarijem, šta više želim. Dva tima, ako ubijem ovaj tim, a da ne vjerujem da ću ih ubiti, onaj tim će me napasti, doći će u cleanup i stvarno nema uopšte smisla. Ja ću naravno pokušati, neću odmah da se predam, ali ništa ovdje neće da bude kao što vidite i sami. On će da me ubije, naravno, i eto ljudi, hvala vam svima koji ste pogledali video. Nemoguće snimiti klip zbog timera danas na MCG-u. Vidjeli ste da je ovo jedan tim i ovo je drugi, na primjer, hajde da sam ja ubio ovaj tim. Došao bi onaj drugi u cleanup, ja ne bi mogao ništa. Tako da, hvala svima koji ste pogledali video. Ne zaboravite da lajkujete klip, da subscribe-ujete, da share-ujete, komentarišete, šta god želite. Hvala vam svima ponovo za 20.000 subscribe-a. Mi se vidimo u sljedećem klipu, iako me ne vidite, ali, okej. Fuck you, teams. Fuck you, teams. Vidimo se, pozdrav.